E sad, ne znam koliko pratite društvene mreže, koliko pratite YouTube, ali to je postalo jedno vrlo, vrlo ozbiljno zanimanje. Koliko je on napredovao, koliko je brzo stekao svoju publiku i kako je došao do toga da ga na Instagramu prati 808.000 ljudi, nešto manje na YouTubeu oko 200 i nešto hiljada, reći će nam moj naredni gost koji se odnedavno našao i u Voditeljskim vodama. Mislim da je dovoljno da kažem Cale official. Zdravo i dobrodošao. E, hvala ti na najavi, divna si, bolje te našao, naravno. Cale, kako si? S obzirom da si mi se žalio da imaš zaista mnogo obaveza ovih dana. Jako puno obaveza. Nikad mi se to nije desilo da sam toliko bio umoran da bukvalno ne mogu da funkcionišem. I onda mi je samo trebalo malo da se naspavam, da dođem malo sebi. Ali nisam ja znao da je to toliko teško biti voditelj. Ni malo nije lako. A šta ti najteže pada? Najteže mi pada ustajanje i to snimanje, pošto ja radim... A to nije deo voditeljskog posla, to ti je deo teren, svakog posla. Malo teren, onda nađi goste, pa moraš da ispoštuješ svakog gosta, mora sve da znaš o gostu, tako da malo je teže. Kako je koncipirana tvoja emisija? Pa ja imam neki svoj segment, skrivena kamera. Znači ja tebi zadajem šta ti treba da radiš. Znači imaš slušalicu uvetu i ti slušaš mene i šta čuješ od mene, to moraš da ponoviš. Tako da jako je zanimljivo. Ko se najbolje snašao do sada? Pa Anđelina nam je bila u gostima, Lea Stanković. Bilo ih jako dosta, ali Anđelina mi je za sada i Emir. Šta si zadao Anđelini? Anđelina je bila u seksi šopu i morala je da sluša sva moja uputstva, tako da bilo je mnogo zanimljivo. Dobro, šta je odabrala u seksi šopu? Pa ona je više pevala i kostime je birala. Ali jako, meni je to generalno super zato što publici treba malo komedije, dosta je bre tih mračnih vesti, šta nas je sve snašlo, Bože me sakloni. Koliko je uticalo to na tebe? Na mene, hvala Bogu, nije uopšte. Niko u mom okruženju nije se zarazio, apsolutno nije uopšte uticalo dobro malo na to kretanje, ajde, navikli su svi da izlaze, pa i to donekle na mene nije uopšte uticalo zato što sam ja više kućni tip, ja više volim da okupim svoje drage ljude u kući i to je to, par nas. Ono što sam rekla i u najavi, to me jako interesuje, kako si došao do toga da okupiš jedan ozbiljan broj ljudi na Instagramu, 808.000 ljudi te prati. Šta misliš da im je najinteresantnije kada si ti u pitanju? Pa taj lik koji ja tumačim, to je njima najzanimljivije, jer ja sam stvarno pokušavao da se okanem tog lika, jer stvarno mnogo negativno je uticalo to na mene, zato što ljudi ne shvataju da je to lik koji ja tumačim samo tu, da ja nisam takav privatno, znači ja se tako ne oblačim privatno, niti se krećem u takvom izdanju, nego jednostavno ljudima kroz te moje likove pokušavam da dočaram tu neku realnost i njima se to zaista mnogo svidelo i mnogo im se sviđa i svaki put kada se trudim da ne izbacujem klipove, oni odmah misle da sam ja ili se nafurao ili sam se uobrazio, što tako... Što to uopšte nije istina, nego jednostavno ljudi vole tu realnost od mene i očigledno da samo raste, ne pada uopšte popularnost. Da, reci mi, kada smo već kod te brojke, sigurno ima i oni koji te ne vole. Naravno. I koji ti sigurno pišu neke ružne komentare. Šta ih najčešće zaboli kada si ti u pitanju i na šta te... najčešće, odnosno o čemu te kritikuju? Pa njih najviše zaboli to što mene to uopšte ne dotiče. Apsolutno me uopšte ne dotiče. A šta ti pišu? Koji su to komentari? Pa to su tako uvredljivi komentari, tipa samlećemo te, ubićemo te, naći ćemo te. Mislim, to je meni katastrofa da ti toliko ideš u srž, da se posvetiš, mada oni su meni najverniji. Oni su meni najverniji jer oni tačno znaju kad ja izbacim i klip od 16 minuta, oni ga tačno odgledaju, tačno znaju gde sam ja pogrešio, a ja namerno pogrešim da bi oni mogli da me komentarišu. Tako da mi se ludo zabavljamo. Čekaj, to su ozbiljne pretnje, ukoliko ti neko kaže samlećemo te. Ali opet to su sve, daj da kažemo, deca ili su to neki ljudi koji su neostvareni, koji apsolutno nemaju svoj život, nesrećni su, pa onda moraju da komentarišu druge ljude da bi svoje ego nahranili. Pa ako će da ga hrane tako što će mene da pljuju, eto, pljujte. A uživo li ti se dešavalo nešto? Pa uživo ne. Uživo, zato i kažem, to su, jaki su svi na pisanju, a kad uživo dođe da se vidimo ili nešto, nema tu niko ništa, sve još i pruže ruku. Kad si otvorio Instagram, koji ti je bio cilj?
cilj mi je bio da dođem do 100.000. Ja sam mislio sam da je to nemoguće, da sam ja ono kao ipak iz malog grada, ipak Sremska Mitrovica je stvarno mali grad. I mislio sam da nema šanse da će iko da čuje za mene, da me uopšte prati pri tom kad je to počelo odjednom. Znači, samo je dovoljno da budeš svoj, da imaš neki svoj cilj i izbaciš video koji će postati viralan preko noći. Ti to ne možeš da znaš koji će to video da bude. A koji su najčešće videi viralni? Šta ih najviše interesuje? Najviše ih interesuje odnos majke i dece, ćerka, sin, nebitno, i škola. Znači, škola, onda dve drugarice, odnos, jer generalno tu mi se najviše starija publika pronalazi u odnosima između druga, drugarice, dečka, devojke, tako da. To je sve nešto što je generalno sada u trendu i ja naravno pratim trendove jer krećem se u takvom društvu. Stvarno imam društvo koje je i od 18 godina i od 30 godina, tako da meni je stvarno super. A koje su predrasude najčešće vezane za tebe? Jo, razne, razne. Na primjer? Pa, na primjer, pričaju ljudi da sam gej, pričaju ljudi, svašta ljudi pričaju, ali ja stvarno ne mogu, nemam ja toliko vremena da se bavim drugim ljudima i naravno svako ima pravo na svoje mišljenje, nek misli šta hoće. To što ja neću da pokažem svoju devojku... A jel imaš devojku? Imam. Koliko dugo ste zajedno? 2 mjeseca. Dobro, to je još sveže. Još je sveže, ali ne planiram uopšte da taj svoj neki deo plasiram u javnost, jer jednostavno srećan sam, lepo mi je. Zašto bi neko morao to da gleda, da zna, pa mi kad raskinemo, onda posle da me pitaju za nju, za mene, neka, hvala. Ali ima ono opterećenje u pitanju toga da si na društvenim mrežama jako popularan i da prosto ljudi prate sve što ti uradiš. Ona mene podržava, ona je jako... I da li podržava to što ti radiš, pošto je malo škakljivo? Jeste, ja sam jako dugo tražio nekoga ko će da tu bude za mene, znači prvenstveno da me razume. I ona je to sve prihvatila. Tako da nemam apsolutno nikakvih problema što se toga tiče, jer ona je pre svega jedna obrazovana devojka koja apsolutno zna šta želi, a ovo je moj posao, kao što ona ima svoj posao, tako da ne mešam se ni u njen posao. Čekaj, reci mi, molim, da li ste se upoznali na Instagramu? Da. Jeste? Da, upoznali smo se na Instagramu. Kako? Pa to je tako spontano jer ja jako puno imam poruka i onda ono kao kad scrollujem, stvarno kad nekad ugrabim slobodno vreme, ono uzmem da scrollujem i vidim ja lepa devojka. Ja sam prvo mislio da je lažan profil u pitanju, pa sam onda odgovorio čisto da vidim o čemu se radi. I ona kao baš je sladak, hoćeš da se vidimo nekada. Dakle, ona je bila inicijatorka? Da. Da, jer ja stvarno, meni jako puno ljudi pišu, da se razumemo. To naprave lažne profile, predstavljaju se ovako, onako, znači nemam ja ni vremena ni da analiziram, međutim ovo se potrefilo da sam ja baš u to vreme bio na toj lokaciji gde je ona, znači u tom kraju, i mi smo se lepo videli, od tad videli se još jednom, onda se videli još jednom i tako. Pa, znači ima nade za te Instagram ljubavi. Naravno. Hajde da pogledamo neke fotografije, malo da prokomentarišemo sa tvojih društvenih mreža. Ovo je sa Emirom, to je ta skrivena kamera. On je izuzetno ispoštovao sve što sam ja i tražio. Baš jako je profesionalan. Kada ste ovo snimali, pre koliko? Ovo smo snimali... Se emitovalo? Jeste. Ovo smo snimali pre, pa ja mislim da je 3 nedelje, ako ne i jače. Šta je on morao da radi? On je morao da bude u konzulatu, u kafiću i ja sam govorio šta treba da priča s konobarima. Aha, dobro, nije imao toliko teško. Jeste teško, pričao za čašu da je prljava, šta je ovo, gde mi je sto... Dakle, bio je namćorast gost. Jaj, da, onda je pitao za društvo, šta društvo pije, a nema nikog, niko ne sedi s njim, tako da nisam ni ja naivan. Dobro, ovo je tvoja koleginica, ali tako? Jeste, ovo je moja koleginica Ana Lazarević, to smo na snimanju bili za jednu emisiju. Nemaju baš svi baš najsjajnije komentare za influencere kao voditelje? Naravno. Smeta im kad pevamo. Smeta im kad se glumom bavimo. Evo Anđelina, to je u studiju kod nas, isto pre snimanja emisije. Dobro. Šta im još smeta? Smeta im apsolutno sve vezano za influencer. Znači, influencer mora da bude samo influencer. To što mi imamo publiku, što nas publika voli i želi da nas vidi bukvalno svuda, ovo smo snimali jedan video pa su devojke držale u tegli neki blic od telefona pa je to tako kao neki
ne znam šta je trebalo da ispadne. Inače, dakle, nije efekat, nego je nije efekat, snalažljivost. One su pokazivale te neke fore, samo što sam ja njih ekstra slikao, a one su mene, evo vidiš kako su me lepo udesile. Dobro. Ovo sam, naravno, ja... Jedna totalno normalna fotografija. Da, neočekivano, moram ti priznati. Ono, deca me gledaju, ja onako kao, mislim, strašno. To je inače sve park za decu, ja došao, mislio videću dinosaurusa, strašno. Pa video si ga. Bože me, oprosti, ovo je u apartmanima bilo, gde smo bili na Zlatiboru, ja i moja sestra. I mnogo me tu bilo sramota, jer su ljudi preko puta gledali, nije im bilo jasno šta sam. E, si stidljiv inače? Ja ne volim da se snimam u javnosti tako, jer stvarno ljudi to pogrešno protumače i baš je bilo neprijatno, ali na kraju kad su videli klip, svi su se smijeli. Da, ovo sam ja, volim po liftovima inače da se slikam. Ovo je jedna standardna fotografija sa Instagrama. Naravno, to sam ja kad idem do prodavnice, kad idem na neke sastanke, tako. To je Cale u privatnom životu. U privatnom, u privatnom. Tako da, generalno, da se vratimo na temu influencera, znači sve im smeta. Apsolutno sve. Ja kažem ljudima, ali ne možete vi nikome zabraniti da on, ako zna lepo da peva, znači on je pevač. Ne možeš ti reći da, mislim, to ja ne razumem stvarno. Ne razumem stvarno taj deo. Što ljudi toliko zameraju influencerima sve? A ko tebi smeta od javnih ličnosti? Jel ti smeta? Niko. Svako može da se bavi svojim poslom. Ja apsolutno podržavam, slušam. Znači, ako neko izbaci dobru pesmu, naravno ja ću ga okačiti na story ako treba, ali nema potrebe za tim. Koliko ljudi ti gleda story? 100.000, 178, tako, zavisi. Dakle, između 100 i 200.000 ljudi pogleda tvoj story. Tako da to nije uopšte malo, da se razumemo. Nije malo. Zato oni mene hejtuju, oni hoće reklamu. Ja kad nekad okačim i lepu poruku, to mi je jako zasmetalo, što ljudi večito kopiraju. Znači, budite svoji, dajte nešto novije, jer desi se da mi neko pošalje stvarno lepu poruku i ja u tom momentu vidim, screenshotujem i postavim. Svaka poruka je ista, samo je dole malo promenjeno. Aha, dakle, misli da ćeš i njih, tako reći, ripostovati. Ne razumem to. Mislim, budite svoji, naravno, sve ću pročitati, vidjet ću. Nema potrebe za tim da nekoga vređate da bi bili u centru pažnje. To stvarno nema potrebe. A koga ti pratiš na Instagramu? Ja pratim ljude koje ja isključivo lično poznajem i sa kojima sam ja dobar. To su kolege moje sa YouTube-a sa kojima sam ja lično dobar. Ni sa kim nisi u konfliktu? Ne. Ne, mislim, više su oni sa mnom u nekim svađama nego ja sa njim. Ko je sa tobom u svađi? Pa ajde da kažemo čoda, ali nije se desilo to da smo ja i on imali vremena ili situaciju da smo mogli da izgladimo to. Znači, nije bilo prilike da smo se viđali na nekim eventovima, da smo zajedno bili pozvani. Ja smatram da bi mi to rešili, jer generalno je ostalo nedovršeno. Dobro, imate valjda telefon. Imate Instagram. Ali nije to to. Ja više volim da rešavam svoje probleme oči u oči. Jer znam... Dobra, čuo da se druži sa baka prasetom, onda verovatno ni sa bakom nisi baš u najsjajnim odnosima. Ne, ja sam dobar sa svima, baš sa svima sam... Možda oni sa tobom nisu u dobrim odnosima. Ali nije, nego samo mi je čoda, zato što čoda i ja smo imali smo neki mali problemčić, ali smatram da ćemo ga rešiti samo kad se budemo videli, ali bit će prilike, naravno. Da, dobro. Šta očekujemo od tebe u narednom periodu? Pa eto, sad sam voditelj, ne znam da li ćete me vidjeti ili kao glumca ili kao pevača, šalim se naravno, sad će ponovo krenuti da me osuđuju, ali sviđa mi se ovo. Hoćeš da nam zapevaš nešto? Ja, samo reci koju, znači ja ne znam da pevam, ali volim. Po tvom izboru. Pa osuđuju me, inače neki kažu da znam da pevam, neki kažu da ne znam da pevam, ja pevam jednostavno. Hajde, molim te za kraj nešto. A šta želiš? Šta god ti hoćeš. Znaš ga, mi sad ništa ne pada na pamet sad kad sam... Da, hajde nešto od Lepe Brene. Ja kad me uhvatiš nespremnog, šok. Pa sad ne mogu da se... Pa nemoj, sad ne možeš. A možda mi pomogneš... Miki moj. Ajde. Miki, Miki, Mićo, dajem ti do znanja, sebi dušo dala za jedno milovanje. Dalje. Po selu se priča, majstor si za žene, zašto onda Mićo ne svratiš kod mene? Joj, Miki, Miki moj. Znači, strašno. Ali vidiš kako znam da pevam. Pohvali me. Fantastičan si. Mnogo ti hvala, Cale, što si bio danas kod mene. Hvala i tebi. Biće, nadam se, još pevanja u nekim narednim druženjima. Budi svoj, eto, to je jedino što ću ti reći. Hvala. Cale Official na Instagramu, na YouTube-u također. Isto, svuda. Da, kratko i jasno. Vi ostanite uz nas, slušamo Hit dana upravo sada.